Zadatak svakog prosvetnog radnika je da probudi radoznalost i želju za znanjem kod učenika, ali i da dodatno podstiče i izaziva one već uveliko budne. Naša misija je da ih podučavanjem izvedemo na pravi put i pripremimo za život nadalje. Veliko je breme na plećima prosvetnih radnika i za divljenje sa koliko energije i entuzijazma moje kolege i ja uspevamo da decu našeg grada prikažemo Srbiji i svetu. Nekad smo uspešni, nekad manje uspešni, ali ono što znam je da nikad ne odustajemo. Zato nastavljamo dalje u misiji obrazovanja i vaspitanja sa ciljem da budućnost našeg grada bude svetlija i prosvetljenija. Hvala.